Ljudi, dobrodošli u novu epizodu Duel Linksa. Evo današnje epizode kao što uvijek radimo. Nećemo ništa dalje, nego u ovoj epizodi otvaram paketiće. Da. Otvaramo paketiće zato stvarno. Nije više da sadilo koristiti onaj dek jer... Jednostavno glupije. Dakle, u ovoj epizodi otvaramo paketiće. Sad, ja još nisam pogledao neke paketiće. Ali, ovi novi. Od prvih, evo, nađe do ovdje. Sad ne, do, evo, do ovog 013. Tu su sve neke bile karte. Malo ćemo otvorit. Ovi tu paketiće. Moramo 10 paketića kupiti. Oh my god. Da idemo. Meni je kao normal summon. Znači ova karta je normal summon. Ona se... to je dobra karta. Ovo se ne da čitat. I... ne da mi se čitat. No, na, sljedeći paketić. Blam, mislim da je... okej. You control one spell castle monster, you can revive a sealbook. Sad mi treba seal... evo ga, sealbook of power. Nice. Sad možda bude neka dobra. Okej. Kinder. When this card becomes destroyed, Mandarin. O, jako dobra karta. I Griffins smo dobili. This card for me, you can spell sound. Samo neke riječi ovdje kontam, ali sve druge baš ne tako dobro. Ali imamo sljedeći paketić. Nova, ostala karta, ne znam, ovo još je nova. Reaper. Ovo je fina. Ne, mislim sam ga bijeloga da ću dobit. Jej. Ajde, molim te da je onoga bijeloga. U onaj winter nismo čitali, ovaj Griffin mi se čini jako dobra karta. Šta? Duplikat. Griffin duplikat. Ovo. Niš specijalno. Peter, želim dobiti toga. Još 10 paketića. Još otvaramo 10 paketića. Moram dobiti ovoga tu na slici ovoj. Duplikat, duplikat i... mislim da je ovo isto duplikat. Čitam samo one dobre karte. Ajde. Tom... better turn, okej. Ovo je naš komplicirano. I... Ice Master! Nice. You can special summon this card on your hand attribute. Oh. Oh. Ovo već imamo. Još ih per, šta je to? Još ovog. I joj, nisam pročitao što ona znači. Koja je ona karta? Nisam da pročitao. Ice Queen. Jako fino. Evo ga još ovih spillbookova, čovječe. Okej. Okay. A u imamo ova, njov dva paketića. Nemamo niš. Niš dobro nismo dobili. Još ovog.
Pa daj, Džavić, ovu bijelu kartu. Sve mogla biti. I ništa. To će biti nešto jako, jako dobro. To mi reci, to mi reci. O, znači, verujem da biti na malo stanka nakon ovog videa za te četravno. To je tek. Držno pri dek. Ali šta? Još 10 paketića. O, neka jako dobra karta. Niš specijalno. Yes, Gemini Elf, ma to mi reci. Amo još ovaj paket, još paketića želimo. E, ovdje treba biti dobra karta. Čim vidim... Ma dobro, nije loša. Ali čim vidim da je zadnja, kad je ovako nešto jako pozme, čim vidim da je zadnja spell. Trap. Meni je srce uništeno. Ono biće stanka zbog deka i još će biti stanka zbog učenja. A ja sam nekoga, ja sam nekoga. Ne znam ni koliko kribula. Jej. Ajmo još 10 paketića, čovječe. Ovo smo još dobili. Ajmo još ovo. Ako ne vidim da je više kuribu, na primjer jedan, ja ovo sve premutam. To je već... Ušto dobra karta, ne. Ne. Ovo je jedan od zadnjih. I ovo je zadnjih nječe. Zatvorio sam oči. Ne vidim šta opirem. Mislim da ovo je zadnjih karte. God damn it. Pogledaj, ja trošim džemove. Ja trošim džemove, pa daj mi tu kartu. Ne, onda ću sve, pa... Pisa mu... Jej... Da, to gvoj... Da, White Knight the Dragon, pa da, mislim ono... Mislim, se njega jedno može dobiti ako bude nešto okolo, tako da on niš ne znači... Ništa. O, možda, možda, možda! Dašao ste? Ne znam kako to treba pisat. Da je biti ili ono razumni koje boje ili... Evo, ono gore je jedna dola karta. Još trebamo dvara paketića, trebam da bi pa... Možda. BAM! Ne!
Sad bar mi znam da nikad ne to tuka. O, fora. A, bar mi sada znam da nikad ne to tu kartu. Tako da, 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 da. Dobuđem na jase, odlično. Šta mi pucate pred? Pa... O, o, da, bam, opet. Jo! Možda. White Knight Dragon. Više me ništa ne zanima. Zvaćemo još jedan novi paketić, neki drugi paketić. Samo još 10 paketića, još tog drugog. I ona završava ovom epizodu. Napokon. White Knight Dragon. Sada, žao mi je što nisam dobio ovog tu. Ajde, ovoga. Šta ja mogu? Da su tove otvaramo? To je bilo dobro. Tada, idemo se to otvarati. Ja sam sprije... Udmo! Hajde, ga sam igrao. Da, onaj, dobro. Ja sam imao sve karte iz ovog. Yes, Lost Dragon! Vidite puno koliko je to dobra karta. Wow. Okej. Znam sve efekte ovih karata, znači sve. Dobro, ne znam baš točno sve. Mogu bi se reći, da znam. I... Pošto mi je da su samo još da otvorimo jedan od 10 paketića. Idemo za neke druge. Kažete na to, a? Da je ovo dobro. 200 paketića ima. O ne. Ovo su ritual, nećemo mi dirati rituale. Da se to niši završava moj pik. Zapravo neću, želim nove karte. Mogu ovo? Meni su... Za njih 10 paketića za ovu epizodu. Tako da moramo što prije. What that mala karta od Elementor Hero? Okej. Moramo što prije završiti epizod. Joj, niste dobra karta. Oh my god. Bam. Oh, yes. Imala karta je pre dobra. Mask Hero Lamp. Ovo mi se čini da će biti ovo dobar dek. Da, to je bilo to od ove male epizodice. Mi se vidimo u jednoj novoj epizodi, ne znam kada će biti. Tako da, vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav!